kontaktanu biti. Pa šta vam je ljudi, ko će babo na teško to da. A vidiš? Pa šta pričate ljudi? Ne, ne. A sad moramo da... Tako je on njega upotrebio za sve, da budali i pisma. Da, da, ali mi moramo reći mi. Ne samo Madu, mi svi. Dobro, Madu je zaista rezervna kuma. Rezervna kuma. On njega stvarno nadomešta. Dobro. Tako su ljudi pitali kako je. Gloria treba. A to stvarno, naša svijetu je Gloria treba.